Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u još jedno izdanje Prokupačke hronike. U Narodnom muzeju Toplice prošle nedelje je otvorena izložba starih igračaka pod nazivom Tata kupi mi. Ovom izložbom su ujedno i otvoreni dani evropske baštine. Kod nas danas u gostima lepe autorke ove izložbe sa moje desne strane, Nataša Jovanović, Sonja Ivanović i Aleksandra Đukić, muzejski vodiči, dakle sve tri. Dobar dan i dobrodošle. Dobar dan, bolje vas našla. Dakle, prvo pitanje, kako ste došli na ideju da organizujete ovu izložbu, Sonja? Pa ideja i uopšte priča o toj izložbi rodila se u samom muzeju, među samim radnicima muzeja. Želeli smo nešto novo, nešto lepo da prikažemo prokupačkoj publici. Koliko znamo, ovakva izložba do sada nije u muzeju organizovana, nije bukvalno, ja mislim, u Južnoj Srbiji nigde, a eto, jednostavno mi želeli smo da svojoj publici prikažemo nešto što su oni možda već zaboravili. A to su te neke stare igračke, te neke stare i lepe uspomene. Lepa uspomena na detinjstvo. Razmišljajući šta i kako, rešili smo da svojim sugrađanima, prvenstveno i samim radnicima muzeja, poklonimo nešto zaista lepo. Poklonimo bukvalno jednu bajku, jedno carstvo igračaka, gde bukvalno kada uđete i pogledate onu izložbu, vi bukvalno vratite se 20, 30, 40, 50 godina unazad. Spomenula sam ove godine iz razloga jer ljudi koji su nam donirali ove igračke, bukvalno pozajmili, ustupili da bi mi realizovali ovu izložbu, jesu ljudi upravo tih godina. Muzej bukvalno nema ni jednu igračku u fondu. Ideja je bila da se na neki način formira ta zbirka starih igračaka, gde bi to stajalo u toj nekoj stalnoj postavci. Eto tako, došli smo na ideju, oglasili smo se 4. jula tačnije, pustili oglas za tu akciju prikupljanja starih igračaka, akciju sećanja na detinjstvo i eto. Ja zaista moram subjektivno reći ću da je izložba predivna. Jer kada se uđe u holu muzeja da zaista izgleda kao iz neke bajke i mene barem vratilo u detinjstvo i neke lepše i bolje dane. Bukvalno niste jedini. Broj posetioca koji je evo do danas, možemo slobodno da kažemo, veliki, svi su istog mišljenja. Kako ste sakupili eksponate? Pa, sam oglas je dat 4. jula. Međutim, prosto ljudi se u početku nisu mnogo odazivali. Sad, verujući da, pretpostavljam, je period dug, pa onda u suštini ima vremena, da. Međutim, kada je, pošto smo hteli da se izložba otvori baš za Dane evropske baštine, da to bude izložba koja će otvoriti Dane evropske baštine, mi smo, kako se rok približavao, znači krenuli da se onako svojski potrudimo da sugrađane i mi privučemo, da naše prijatelje, komšije, poznanike pozovemo, da se uključe u akciju, da vide šta to oni imaju kod svojih kuća, znači koje su to igračke kojima su se oni igrali, šta to posjeduju, ne samo igračke, nego one stvari koje smo mi se kupljali kad smo bili deca, znači ono što nam je bio hobi u detinjstvu, pa su to bile i značke, i salvete, i ploče. I krenuli smo da prosto pravimo krug ljudi oko sebe koji je bio sve veći i pozivamo ljude, ne samo one koje mi znamo, nego onog ko zna nekog da ima neku igračku. Tako da su igračke počele da pristižu u muzej i iskreno smo bili iznenađene šta smo, znači koliko naši sugrađani imaju lutaka i koliko su one u stvari za njih vredne. Jer pokušali smo da pravimo zbirku. Znači da vidimo koliko će ljudi hteti da pokloni nešto što će ostati u muzeju. Ali
to su stvari koje su ljudima vredne, koje, znači, privatno nekom lično mnogo znače. I onda su uglavnom stizali igračke koje smo mi dobili da se poslužimo, da ih izložimo, da ljudima prikažemo, znači, u toku izložbe i da ih vratimo. Jedan mali deo je igračaka stigo i, znači, dobili smo ih na poklon, ali uglavnom su igračke bile, znači, one koje smo ih, znači, dobili smo ih da se poslužimo. Da su na poverenje, bukvalno tako. Da se brinete o njima. Baš tako, znači, ima tu vrlo vrednih igračaka koje zaslužuju baš veliku pažnju. Koliki je rad uložen, šta je sve bilo potrebno da se organizuje ovakva izložba koja je zaista velika i impozantna? Pa dosta je truda uloženo od strane nas i naših kolega, prvenstveno i naše koleginice koja je od samog početka bila sa nama, Violeta Radulović, i koja je eto i sa nama razgovarala i trudila se u sakupljanju tih igračaka, tako da bilo je dosta onako teško, zato što u početku, rekla koleginica, je bio slab odziv građana, pa smo onda i mi kontaktirali svoje prijatelje i eto, uspeli, znači, da prikupimo veliki broj igračaka, ali sama realizacija, imali smo puno igračaka na jednom mestu, ali trebalo je to smestiti i osmisliti priču. Tako da došli smo na ideju da se obratimo predškolskoj ustanovi Neven i oni su nam izašli u susret tako što su nam dali one panoe, zavese, kako se već to zove, sa slikom dvorca, šume, pa smo onda samim tim i mogli da osmislimo neku priču vezanu za to. Tako da smo ubrzo došli na ideju da se obratimo i našim dečjim buticima koji su takođe izašli nama u susret i pozajmili nam svoje lutke koje su, da kažem, izgleda dece, pa su onda mogle i te lutke da predstave i takođe neki deo našeg detinjstva. Tako da sve to zajedno je bilo veoma teško osmisliti i prikupiti i sve, ali nadam se da smo uspjeli i da su naši sugrađani srećni. Koliko dnevno ste utrošili vremena na organizaciju ovakve? Moram te pitam. Da, jer stvarno izložba je prelepa. Nedelju dana od 8 do 20 časa. Svaka čast. Koliko da pitam, da li ste očekivali ovakav uspjeh? Pa nismo. Nadale smo se, ali nismo. Nismo očekivali da će ovako sve, znači, da izgleda, da dobije tu neku završnu formu koja je prosto, i mi smo se iznenadile koliko smo puno igračaka imale i koliko to u stvari ima sad stvarno jednu lepu priču, sveobuhvatnu. Vi ste ovako, izgledate skromno, ali možda je to vrlina za nekoga, ali mislim da zaista treba ceniti vaš rad, naročito ljubav koju ste uložili u sve ovo. Da idemo dalje, zašto je naziv izložbe Tata Kupini? Naziv izložbe Tata Kupini došao je totalno spontano. Znači, prosto kada smo već došli pred kraj priče, prosto je bilo potrebno dati izložbi naziv. Mislim, prosto mora tako. Ali jednostavno nismo znali kako bi sad mi to sve lepo onako skupile i dali joj baš onako final touch, to što kaže, znači da to bude ono što mi želimo. U toku prikupljanja igračaka od naših kolega, mislim, prosto mi same, skupljale smo i slike, fotografije nas dok smo bili mali. Da, vi imate izložbu fotografiju. Da, bukvalno, znači, jer na panojima trudile smo se da ništa ne bude tuđe, odnosno da ništa ne uzmemo sa interneta ili, znači, nešto što je negde sa strane uzeto. Bude originalno. Znači, tačno, znači, htjeli smo da sve bude originalno. Tako da sve fotografije i sve što je urađeno na izložbi je bukvalno od nas, naših prijatelja, kolega. Tako da su i te fotografije nešto što je jednostavno, što smo mi. Upotpunilo je sve to, ali gledajući jednu fotografiju gde je koleginica Sandra sa njenim ocem, na koje je, da, sa igračkama, onako okružena igračkama i pored njega, pala nam je na pamet pesmica koja se zove Tata kupi mi, koja je bukvalno obeležila naše detinjstvo i ne samo naše, nego i mnogih naših sugrađana. I eto, odatle šlagor da to bude baš
tata kupi mi. Sonja, koliko ste igračaka sakupila, to je eksponata? 409 eksponata, od toga mnogo lutkica, devojčice su bile ažurnije, pažljivije, bolje čuvale igračke, od 52 naša sugrađana. Znači, 52, ono što se kaže, darodavaca su bila i mi smo im veoma, veoma zahvalne, jer su nam zaista izašli u susret da ova izložba dobije ovu dimenziju kakva je sad. Kakvih sve igračaka ima? Šta sve ima? Dakle, lutkica, ima li autića, društvenih igara? Bukvalno svega toga ima. Od plišanih, tačnije, od gumenih igračaka, preko plišanih, raznih lutkica, čuvene jugoslovenske jugoplastike, u originalnim kutijama, ne samo lutka, nego i bukvalno kutija sačuvana, do ono što kažemo tih nekih knjiga, slikovnica, salveta, znački, ploča, jer sve je to nešto obeležilo to neko vreme kada su i deca imala te svoje hobije, sakupljala, razmenjivala. Tako da jednostavno napravili smo zaista dobru celinu, a kao što ste sami rekli, društvene igre su tu, zatim su tu i sportski rekviziti, jednostavno muzički instrumenti, bukvalno sve ono čime su se deca igrala u tom periodu. I obeležilo 20. veka. Tačno. Rošule, bicikla. Da, pa ja zaboravila što je rošule. To je sve nešto, to je interesantno. Prelepo. Koje biste izdvojili kao najzanimljivije? Pa, najzanimljivije i sigurno najznačajnija, najstarija, je lutka koju nam je poklonila, koju nam je dala na čuvanje Ljubica Ristić, gospođa Ljubica Ristić, i neizmjerno smo joj zahvalni, jer je ta lutka stara oko 100 godina. Ona je, po njenim rečima, došla kod njih u porodicu 1928. godine, već kao stara lutka, i onda su je oni čuvali, lutka je napravljena od drveta, zglobovi joj se pomeraju, i prosto je bilo potrebno srediti, malo je, ajde da kažemo, sačuvati, i ona je 1952. godine poslata u Beograd, kako kaže gospođa Ljubica, na kliniku za sređivanje lutaka. Tad joj je usađena kosa, znači, odnosno pramenovi kose njene bake. Prosto smo se zaprepastili, da, mislim, tom činjenicom, ali to neverovatno izgleda. Znači, sugrađani koji budu došli, uverit će se da je lutka dan danas prelepa. Svu garderobu na lutki je napravila, sašila majka gospođe Ljubice, koja je to stvarno sa, znači, ljubavlju i predano uradila, jer je sve u pitanju vez, čarape koje su pletene, opanke kožne koje su napravljene do najsitnijih detalja. Znači, lutka ima sve od garderobe. To je jedna od lutki koja je onako, odnosno od igračaka koja je interesantna. Takođe, majka gospođe Ljubice je pravila i krpene lutke od materijala koje je prosto imala u kući, koje se zateklo, znači, ako je već šila garderobu za svoju porodicu, ono što je ostalo ona je koristila i pravila lutke koje su takođe izuzetne. Tu je i dijaskop, koje je dijaskop bajka, koji je iz 1952. godine ili treće, ne mogu tačno da potvrdim, koje je datno, koje je godine u pitanju, ali opet, znači, nešto što je izuzetno staro i izuzetno vredno. I svakako svaka lutka koju smo dobili je emotivno vredna za ljude koji su je sačuvali, jer definitivno da nije tako, ona ne bi danas bila kod nas u muzeju. Kakve su reakcije dece i odraslih na ovu izložbu? Pa, deca su oduševljena, sviđaju im se sve naše igračke, kažem naše zato što su to igračke deci kada predstavljamo, kažemo, vaših mama, tata, baka i deka. Tako da su oni oduševljeni, sviđaju im se, čak su i komentari da su naše igračke bile dosta bolje i lepše nego što su danas igračke njihove.
malo jeste čudno njima da tada nisu bili mobilni telefoni i sve ono što oni danas imaju i da smo se samo igrali sa našim igračkama i tim nekim društvenim igrama, ali reakcije su stvarno baš lepe svih njih koji dođu da posete. Da li deca žele da opipaju eksponate, jer to su ipak u 3D igračke, da, tako, a oni su navikli na 2D. Tako. Pa žele i na samom startu kada dođu da gledaju izložbu, moje koleginice i ja objasnimo da su sve te stvari koje su trenutno u muzeju dosta vredne svim tim ljudima koji su ih samim tim što su ih čuvali toliko godina, dosta vredne za njih, tako da im objasnimo i onda su stvarno pažljivi i slušaju nas i stvarno su dobra deca, svi koji dođu da gledaju, baš imaju razumevanja i sve je za sada sve ok. Dobro, lepo su vaspitani, to je lepo znati. Dok li traje izložba? Izložba traje do kraja meseca, početkom idućeg meseca bi trebalo da se završi, ali vidjet ćemo. Koliki od interesovanja? Da. A broj posetilaca, da li znate otprilike koliko je do sada bilo? Je li to suvišno pitanje? Bilo ih je mnogo? Pa, od otvaranja, tačnije od 24. septembra pa do danas, oko 600. To je ipak dosta. Današnji dan nismo izračunali, eto, zato kažemo oko 600. Ali tek imamo najavljene škole koje treba da dođu i da obiđu, tako da javljaju nam se stalno i onda pravimo i neki raspored da ne bi bilo gužve, ali ipak izložba je takva da... Ko bi rekao da će morati da pravite raspored? Tačno. Koji su dalji planovi? Izložba se završi i šta dalje? Neka ideja je da naša izložba iz našeg muzeja gostuje malo po Srbiji, pa recimo prvi grad u nizu bio bi Niš. Međutim, ipak treba porazgovarati sa svim tim ljudima koji su nama dali taj neki dragi deo sebe, jer samim tim, ako su tu igračku čuvali toliko dugo i toliko godina, naravno da je to ono sastavni deo njih samih. I iz tog razloga ne možemo ništa da pričamo za dalje. Jednostavno moramo prvo porazgovarati sa svim tim ljudima, da li su oni raspoloženi, da li žele, pa onda o tom potom. Ali bilo bi zaista lepo. Jer bi trebalo u stvari na kraju izložbe da im vratite igračke. Naravno, takav je dogovor. Ali se niste nadali da ćete ići negde dalje. Tako, ali ja sam sigurna da ćete neći na veliko razumevanje, da kažemo, uslovno donatora reći. Nadamo se, jer u toku izložbe posetioci koji dođu da obiđu izložbu jednostavno kažu, pa ja imam ovo kod kuće. Pa zašto nam niste doneli? Pa nismo znali da su vam potrebne. Tako da, eto, svakog od njih obavestimo, pa nadamo se da će makar oni doneti to i njima ćemo odmah, znači, u startu reći da bi to bilo za tu neku dalju istožnju. Dobro, vidjet ćemo krajnji rezultat. Naravno, kažem o tom, potom nećemo o tome ništa još uvek precizirati. Još jedno pitanje za vas, ako može. Izvolite. Pored izložbe organizovali ste i radionicu Stare igre za nove generacije. Tačno. Naziv, šta je to? Pa u sklopu izložbe, kao što smo rekli, napravile smo te panoe sa tim nekim starim igrama, prvenstveno igrama koje su se igrale u prirodi. Međutim, u samoj izložbi kao predmet imamo i stare društvene igre, maltene zaboravljene. Zaboravljene u smislu da i dan danas postoji ne ljudi se čoveče, ali sa sasvim nekim drugačijim figuricama, drugačijom tablom. Ovo ne ljuti se čoveče koje je kod nas bukvalno je sa onim malim zekama, kucama, medvedićima, takva je i tabla. Imamo triolinu, zaista zaboravljenu društvenu igru. Zatim imamo pitalice koje je danas sve manje i manje. Pa imamo te kartonske domine gde je na jednoj strani lik neke životinje, na drugoj strani je broj. Tako, mice, naravno. Sad htjela sam da pitam za mice. Mice. I onda jednostavno smo želele, eto, da
bar sa tim malim našim sugrađanima, a tačnije ovo su bila deca 3. i 4. razreda škole u Maloj Plani i deci iz Turenog odeljenja osnovne škole 9. oktobar iz Babinog Potoka i Stržave. Tako da smo eto dva prepodneva provele sa njim, igrajući se, deca su zaista bila oduševljena i eto možemo slobodno da kažemo da taj neki deo same izložbe, da kažemo, uobličili smo eto i sa tom radionicom koja se odvila u Narodnom muzeju Toplice. Ko bi rekao da će ovakva izložba dati toliko informacija i lepih sećanja i osjećanja? Da li biste želi još nešto da dodate možda? Pa na kraju bi bilo lepo da se zahvalimo svima koji su izašli u susret da se realizuje ova naša izložba. Pre svega zahvaljujemo se predškolskoj ustanovi Neven, dečijem butiku Stefan, dečijem butiku Viva Bambino, dečiji butik Margotex i frizerski salon Dibac. Oni su izašli u susret, znači dali su nam nešto od rekvizita. I takođe se zahvaljujemo svim ostalim sugrađanima, već su koleginice rekle da ih je bilo 52 koji su izašli u susret i dali jedan deo sebe iz prošlosti koji je veoma značajan za nas i za, nadam se, sve posetioce koji će da obiđu. Posebnu zahvalnost dugujemo našim kolegama koji su stvarno bili uz nas i pomagali nam da ova izložba izgleda ovako kako izgleda. Šta vam kažem, svaka čast, izložba je prelepa. Hoćete li pozvati možda građane? Naravno, pozvali bi građane da se uključe. Znači, ova izložba nije nešto što je zatvorenog karaktera u smislu da je broj ograničen, broj igračaka. Možemo da pozovemo naše sugrađane da prosto, pošto smo eto već hteli da napravimo jednu zbirku igračaka, starih igračaka u muzeju, da ukoliko imaju stare igračke, donesu to u muzej, ukoliko žele da poklone to muzeju. Prilikom sakupljanja igračaka i sad, kada je već izložba otvorena, mnogo njih nam se obratilo rečima, jao, pa da sam znao, ja bi doneo, ja to ga imam, ili sam, znači ne znam da ste došli samo pre 10 dana, ja sam to bacila ili bacio, sve jedno. Znači, tako da pozivamo ljude koji to imaju negde svojim tavanima, podrumima ili to čuvaju, znači, jednostavno, ako dođu kod nas, znači vidjet ćemo da li ta igračka možda zaslužuje da zauzme jedno mesto u muzeju i da mi čuvamo kao deo naše zbirke. A drugo, pozvali bi sve sugrađane da dođu i da pozovu, da pogledaju, da obiđu izložbu i prosto da se za neki mali trenutak vrate u detinjstvo, a da svoju decu povedu da vide kako je u stvari to nekad izgledalo, kako smo se mi to nekad igrali, čime smo se mi igrali i šta je nama zaokupljalo pažnju i naše slobodno vreme. Mogu da dođu svakog dana, znači muzej je otvoren za posetioce od 9 do 20 časova, tako da nek izvole da pogledaju malo, da se vrate u svoje detinjstvo i da eto se sete nekih da svojih nekih dana. Da, novi svet. Da, baš tako. Još jednom čestitam vam i zahvaljujem vam na gostovanju. Dalje ćemo pratiti sa nadom da ćete otići van granice teritorije Prokuplja sa ovom izložbom i da će neka druga televizija i elektronski mediji pratiti vaš rad. Hvala vam puno. Hvala puno.